Mi ćemo i ove godine u tom delu da nastavimo, ali ambicija nam je da proširimo na učenike srednjih škola i to treće ili četvrte godine, gde će da kažem, ajde uslovno, sada, da se adekvatno izražavam, napišu određene stručne radove ili njihova mišljenja koja imaju veću ozbiljnost i na taj način hoćemo da podstaknemo te generacije koje imaju 16, 17, 18 godina na tu temu kako i na koji način oni konkretno misle da reše određene probleme, da li u vezi upravljanja otpadom, da li su u vezi upravljanja posebnim tokovima otpada, guma, ulje, baterije, medicinski otpad, tako da na neki način stvorimo kod njih jednu osnovu za razmišljanje i iskreno da budem, hoćemo da predvidimo i veći iznos nagradnog fonda za te učenike, za te generacije, tako da to bude, da kažem, i motivacioni faktor da u suštini, to je naša poruka, da vide da svaki trud, svaki rad neko sa druge strane sagledava i nagrađuje. Mislim da ja delim takve vrednosti u tom delu, tako da hvala vam za to pitanje, to ćemo adekvatno da proširimo u tom delu i normalnu tradiciju da nastavimo. A što se tiče o svesti, mi uporno sarađujemo, imamo izuzetnu saradnju sa predškolskim ustanovama, sa predškolskom ustanovom, sa školama, osnovnim školama i hoćemo to da podignemo sa srednjim školama, imamo posetu, ugovore, saradnju sa tehničkom i ekonomskim, da ne nabrajam, tako da na neki način deponija bude i baza za sagledavanje kako i na koji način se vrši upravljanje otpadom na regionalnoj sanitarnoj deponiji i mislim da ćemo u narednih 10 ili 15 dana da potpišemo memorandum o saradnji sa Fakultetom zaštite životne sredine, koji će da bude obostrano interesantan i za fakultet, pošto postaće im to obrazovna baza za njihove studente, a za nas interesantan, pošto imat ćemo dostup do nova naučna rešenja, nova tehnička rešenja, do mogućnosti da komuniciramo sa istaknutim stručnjacima iz oblasti upravljanja otpadom, kako i na koji način mi to radimo. Jer moja je teza da to što mi radimo smatramo da je dobro, ali uvek to ne znači da je dobro, mi to subjektivno gledamo, da je dobro i uvek tražimo nova znanja, nove saradnike, nove konsultante koji nas upućuju, to je dobro da, ali ovde grešiti, onda smo uvek spremni da te svoje greške nađemo nova rešenja. I na kraju što se tiče svesti, a mislim da delite i vi moje mišljenje, unazad 4-5 godina ili 6, ali unazad 4-5, građani Pirota prepoznaju da je zaštita životne sredine prioritet, to je zahvaljujući integraciji svih subjekata i pre svega medije, pre svega nevladinog sektora, pre svega gradske uprave, komunalca, nas kao deponije i svih koji učestvuju u tom, da kažem, u tom projektu, uslovno rečeno projektu za zaštitu životne sredine. Ja se stvarno radujem što mi imamo pritisak od građana, pozitivan pritisak od građana koji nam ukazuju i na divlje deponije, i na neadekvatno prikupljanje otpada, i na bilo koje stvari koje za nas su motivacione da tražimo rešenje. Ako građan kao građansku svest vidi da nešto nije u redu i ako to normalno nama prezentuje, mi uvek smo spremni da reagujemo i mi se time ponosimo, znači negde kod građana je svest da životna sredina je broj jedan. Ja uvek delim, mi možda imamo i avion, i aerodrom, i bilo šta, ali ako nemamo čist vazduh, čistu zemlju, čistu vodu, nemamo ništa, tako da to nam je prioritet.